pominjala se ponovo doktorka Marijana, da, koja je lečila Van Persija i ono ranije. Da, da, pa ona je bila interesantna u tom smislu što je u jednom periodu, ja ne znam, to je bilo predno 6 godina, mislim, da. Došla informacija iz engleske antidoping agencije, UK antidopinga, i pošto ja njih znam lično i tako dalje sarađujem, oni su mene pozvali i rekli, kao, ajde, doktore Dikiću, da vidimo što naši fudbaleri dolaze. Lampard je bio, na primjer. Lampard, Van Persie. Da, Lampard je bio, ali Lampard je bio tada kapiten engleskog tima, da. A istovremeno jedan od najznačajnijih igrača i tako dalje. On je rekao, pa šta on radi u Beogradu? Ja kažem, pa ne znam, došao je na oporavak. Pa kakva je to terapija koju mi nemamo u Engleskoj, koju vi imate u Beogradu? I onda sam ja zamoljen s njihove strane da odem i da vidim kakva je to terapija. Ja sam sa doktorkom Đelković otišao i mi smo bili gosti kod Marijane i ona nam je pokazala u stvari proceduru koju radi. Ona radi određenu ja mislim da je ovo ekskluziva. Elektroforezu određenih supstanci koje mi ne znamo šta je unutra, to je ipak njena neka tajna, ali u magnetnom polju. I to je regularna fizikalna procedura. Nju su sad tu optuživali da koristi placentu, da koristi ovo ili ono, ali u principu ona je rekla da ne koristi. I na kraju krajeva sve te procedure koje ona radila su rađene na najboljim fudbalerima. Ti najbolji fudbaleri su testirani najviše puta, ako gledamo globalno sve sportiste, da, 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 da. I sigurno bi bilo u jednom trenutku otkriveno da je ona koristila zabranjene supstance. Tako da meni je kao stručnjaku lekaru jedino žao što ona nije dokazala nešto što je nama verbalno dokazala, a to je da se taj mišić oporavio i da taj mišić, za razliku od nekog procepa koji je imao, odnosno neke rupture koje je imao, nakon te terapije se vratio u neku normalu i izgledao postao normalan. Znači, to se jednostavno radi. Istraživanje pre i posle, dokumentovanje, dokazivanje, i da je to u stanju Marijane da uradi, ono bi trebalo da dobije Nobelovu nagradu. Da. Ali zbog čega to nije uradila? Mislim, to pa ne znam, bilo, znači to je sad... Kako ona dokaže njima da se to oporavilo? Mislim, kako ona navodno, ima te ultrazvučne snimke, ja sam rekao, pa dobro, bar je onda lakše, ako postoji ultrazvučni snimak pre i posle, na kome se nedvosmisleno vidi da je ovaj mišić zarastao, pa onda je to, kako se zove, šlag na torti, mislim, bukvalno to treba objaviti i to je ono jednostavno neoboriv dokaz. Međutim, ne znam zašto nije objavila, to je možda pitanje za nju, ali suštinski mislim da uopšte kod nas postoji jedna kultura tog nekog usmenog predanja i sad ja tebi usmeno kažem, evo, ovo radi, a u stvari ne objavimo rad.